Dragi đaci prvaci, ovo je čas matematike. Za današnji čas bit će vam potrebna knjiga, sveska i pribor za pisanje. Današnja lekcija je primjena sabiranja i oduzimanja u problemima. U vašim matematikama se nalazi na strani 77. Nadam se da ste spremni i hajde da počnemo. U kvadratiće upiši plus ili minus. 5 plus 4 jednako je 9, plus 1 jednako je 10. 5 minus 4 jednako je 1 i minus 1 jednako je 0. 5 plus 4 jednako je 9 i minus 1 jednako je 8. Pogledajte dobro date fotografije. Na prvoj fotografiji vidimo djevojčicu koja je poređala 14 plastičnih čaša. Loptom je oborila 3 čaše. Izbrojite 1, 2, 3. Koliko je ostalo oborenih čaša? Pisat ćemo ovako. 14 minus 3 jednako je 11. Na drugoj slici vidimo djevojčicu sa 12 plastičnih čaša, gdje dodaje još 3. I to ćemo zapisati. 12 plus 3 jednako je 15. Na trećoj fotografiji vidimo dječaka koji je imao poređanih 15 čaša i loptom je oborio 5. Koliko je ostalo neoborenih čaša? 15 minus 5 jednako je 10. Nastavi kako je započeto. Polako ćemo računati i doći do rezultata. Nadam se da ste spremni. Prvi broj nam je dat i dat nam je rezultat. 14 plus 5 jednako je 19. 19 minus 4 jednako je 15. 15 plus 3 jednako je 18. 18 minus 6 jednako je 12. Od 12 kada oduzmemo 2, dobit ćemo broj 10. Došli smo do željenog rezultata. Poveži balone sa ribicama. Ako tačno odgovorite, ulovit ćemo sve ribice. Hajde da pokušamo. 10 plus 1, 11. 11 plus 1, 12. 11 plus 2 jednako je 13. 11 plus 3 jednako je 14. 11 plus 4 jednako je 15. I 12 plus 4 jednako je 16. Nadam se da je svako od vas ulovio bar jednu ribicu. Upiši broj. I na ovaj način ćemo raditi i računati. 8 plus 7 jednako je 15. 7 minus 6 jednako je 1.
15 minus 1 dobit ćemo krajnji rezultat 14. Hajde da pređemo na drugi zadatak. 11 minus 5 upisat ćemo 6. 8 plus 4 pišemo da je to broj 12, a sada ćemo 6 plus 12 sabrati i dobit ćemo broj 18. Nastavi polako da računaš. Ovo je zadatak za samostalni rad. Vi ćete otvoriti vaše sveske i početi da pišete. Upišite prvi broj 5, a zatim nastavite i ostale. Dakle, 5 plus 2 jednako je 7. 7 plus 2 jednako je 9. 9 plus 1 upišite u vašim sveskama jednako je 10. Dakle, nastavljamo sa kolonom 10 plus 1, dobit ćemo rezultat 11. Nadam se da me pratite. 11 plus 2 i dolazimo do broja 13. 13 plus 2 jednako je 15. 15 plus 1 jednako je 16. Hajmo da nastavimo dalje. 16 plus 1, verovatno već znate da je to broj 17. 17 plus 2 jednako je 19. 19 plus 1 jednako je 20. Domaći zadatak. U vašim knjigama na strani 78 uradite prvi i četvrti zadatak. Sretno! Hvala na pažnji, vidimo se na narednom času.